Kosovo će najverovatnije sredinom maja postati 47. član Saveta Evrope. Zajednica opština sa srpskom većinom nije formirana. Kada će i da li će? Problem sa dinarima u kešu nije rešen. Kada će i da li će i šta je stvarni problem? Zašto se takozvano Kosovo nagrađuje ili se Srbija kažnjava? A možda sve u stvari ide svojim tokom posle osnovnog sporazuma od prošle godine i njegovog ohridskog aneksa koji su postali naša obaveza za nastavak evropskog puta u poglavlju 35. Gosti su nam predsednik odbora za Kosovo i Metohiju Skupštine Srbije Danijela Vujičić i predsednik komisije za nestala lica Veljko Odalović, kao i igumanija Haritina koja nam se javlja iz Pećke Patrijaršije. Idemo prvo... Dobar dan svima. Dobar dan svima. Idemo prvo u manastir Pećku Patrijaršiju. Mati Haritina pomaže Bog i dobar vam dan. Hvala vam što govorite za Tanju. Želim da kažem da je u domaćoj i svetskoj javnosti... Jel me čujete, Mati Haritina? Da li me čujete? I vratit ćemo se... Vratit ćemo se na Pećku Patrijaršiju, čim uspostavimo vezu. Hajde, idemo sa gostima. Malo pre smo pričali o ovoj rezoluciji o danju sećanja na genocid u Srebrenici i zaključili smo, danas je, hajde da kažem, prilično iznenadila, ili takav je utisak, možda i nije, ali nas sa strane. Da li je nas iznenadilo ili vas ovo što se desilo sa Kosovom kad je u pitanju i izveštaj Dare Bakojani i Munjevita, glasanje parlamentarnoj skupštini i najverovatnije prijem Kosova u Savet Evrope? Pa uopšte svetska izopačenost i na neki način nerealno gledanje na srpski živalj na Kosovu i Metohiji, to okretanje glave međunarodne zajednice, malo je reći da smo navikli. I kroz neko moje odrastanje i detinjstvo na Kosovu i Metohiji i uopšte sada bavljanje politikom, znate, kada čovek gleda da razmisli da nađe neko racionalno rešenje, onda kada pogledate gde je tu racija, on nema ga. Kada su u pitanju Srbi na Kosovu i Metohiji, u poslednje 2,5 godine i sve ono što se dešava pod režimom Aljbina Kurtija, mi vidimo naša svakodnevnica je totalno obespravljena, kako bih rekla. Znači, nemamo niti pravo na slobodu kretanja, pravo na lečenje, pravo na pravdu, pravično suđenje. Ljude nam hapse bez ikakvih uz dva neka svedoka, bez ikakvih realnih, niti su to realne optužnice, to su izmišljene optužnice. I uprkos tome... Jel to znači iznenađenje? Ipak je to iznenađenje. Pa to jeste iznenađenje, ali iznenađenje za one koji dele pravdu u svetu, da oni razmisle šta rade. Tako da, u tom smislu, 2,5 godine čekamo da se neke stvari... odnosno od potpisivanja Briselskog sporazuma 19. aprila 2013. godine, nadali smo se da smo našli i došli do jednog kompromisnog rešenja koje je dobro za obe strane, u ovom slučaju za srpsku zajednicu jako dobro, zato i potpisan Briselski sporazum, to je zajednica srpskih opština koja je za nas važna i bitna. Evo, ušli smo već u stvari 11 godina kako je nemamo i onda se to odlaže. Znači, 11 godina laži, 11 godina nepravde, 11 godina izmišljenih razloga zašto nemamo zajednicu srpskih opština i onda dobijete u stvari nagradu za Aljbina Kurtija, za njegov režim, a to je ovaj usvojen izveštaj Dore Bakojani. Nastavit ćemo. Da li je to nagrada za Kurtije ili kazna za nas, ali da... Nastavit ćemo, idemo ponovo u Patrijaršiju. Želimo dobar dan Mati Haritina i pomaže Bog. I postavi prvo pitanje. Čujete nas? U domaćoj i svetskoj javnosti, Mati, odjeknula je informacija koju je predsednik Srbije Aleksandar Vučić rekao tokom sednice Saveta bezbednosti i pokazao sliku silovane i mučki ubijene Marice Mirić kao odgovor na gnusne optuže Vjose Osmani. Mediji su objavili da je i mitropolit Amfilohije doneo telo Marice u Pećku Patrijaršiju i da je tu sahranjena. Vi ste, Mati Haritina, bili svedok tog događaja. Molim vas, recite nam, čega se sećate?
jeste 1999. godine. Mitropolit je ovde dugo bio sa nama i mnoge je događaje pripremao i donosio kod nas. Takođe je bila i gospođa, u stvari sestra, Melanija. Čujemo mi vas odlično, samo nastavite, izvolite. Čujemo vas vrlo dobro. Između svih tih stradalnika bila je i Marica Mirić Belog Polja, koja je ostala pored u njenoj kući sa majkom, jer bila je nepokretna i majka je ostala da je gleda, pa šta Bog da. Ostali srodnici su izašli iz Teglista. Mitropolit je naišao i hor, obavestio ga je o tom događaju, jer hor je sigurno već pre svega toga znao šta se dogodilo i obavestio je mitropolita da ode i da vidi taj slučaj. On je otišao i našao je samo sa majkom, koja je bila već da izvinite gola i silovana pred njenom majkom. Mitropolitu bilo jako teško, tu je bilo svačega što je zatekao, što je rekao nam je prvi put je u životu nagazio ljudsku krv. On je nju pokupio, sklopio i dobao je u Pećkoj patrijaršiji. Mi smo izašli, kad nam je rekao kom je slučaju, pitanje, izašli smo nas nekoliko i ja sam bila tu, da ih dočekamo i da je pripremimo, da je sahranimo. I tako je, ona je tog dana i sahranjena kod nas u Pećkoj patrijaršiji. Mati, da vas pitam, koliko danas monahinja živi i radi u Pećkoj patrijaršiji? Sada nas je 16 sestara. Uglavnom imamo i metoh naš, gde su nam tamo tri sestre. One su u našem metohu budisaci, takozvani, crkva Svetog Preobraženja, isto takođe stara crkva i manastir, tako da tamo nam je i ekonomija dosta, i tako da te sestre su tamo, a i mi odlazimo i sa njima kontaktiramo i pomažemo, to im je neophodno potrebno. Da li vam je, Mati, ugrožena bezbednost i da li se plašite? Ne plašimo se ničega, mi smo preživeli celo vreme rata i sada, tu smo, nemamo nikakvih problema. Možemo da vam kažemo da se mi trudimo i želimo da uspostavljamo dobre odnose sa svima. I policija koja nas ovde čuva i pazimo i tem da nemamo nikakvih problema. Oni su jako čestiti i korektno se ponašaju prema nama. Do 2013. Čuvali su vas pripadnici italijanskog KFOR-a, a sada kosovski policajci. Kakva je saradnja? Jeste, Italijani su nas celo vreme rata, oni su nas ovde pazili i čuvali i zaista nemamo reči da kažemo za tu vojsku. Mi, čini mi se da i naša vojska da je bila, ne bi bila bolja. Jako su bili čestiti i jako su bili dobri i računali smo ih kao braća. Kod njih smo koristili bolničke usluge i sve što je trebalo. Oni su nam pomagali kad smo slavili, oni su sa nama slavili, nikoga nije bilo ovde, tako da smo bili prezadovoljni, ali posle tako bila politika da moralo da prihvate. Bili su posle njih Slovenci jedno kraće vreme, i posle toga nastupili su Albanci. Ali mogu da vam kažem da isto takođe imamo dobre odnose
i ne možemo da se požalimo za sada. Koliko mati danas posećuje ljudi Pećku patrijaršiju i očekujete li goste za predstojeći Vaskrs? Apsolutno, kao i uvek, mi goste očekujemo i inače posete ime svakodnevno i autobusima i pojedinačno ima dosta posete i nemaju nikakvi, uvijek pitam kako prolaze, imaju probleme, niko nije se požalio, kaže da je sve normalno prolaze i sve u redu. Tam naravno ne mogu da nose ništa posebno, neke poklone i ne znam. I na kraju posljednje pitanje, Mati. Molim vas da uputite vaskršnju poruku svim pravoslavnim vernicima koji slave jedan od najvećih praznika, Vaskrs. Najveći. Hvala vam na sve to. Mi želimo svima mir i dobru volju celom našem srpskom narodu, naročito ovim našim ljudima koji su izašli sa Kosova. Žao nam je neke puta što su otišli tako na duže i skoro na uvek, što su prodali sve, ali neka im Bog pomogne da budu čestiti ljudi i da proslave Vaskrs u najvećoj radosti i opet doći će oni nama i vidjet ćemo se. Pozdrav svima njima i svom našem srpskom narodu i vama također. Vi koji radite, koji se trudite, da i vama Bog da snage da podnesete sve vaše potrebe i obaveze. Zahvaljujem vam, Mati Haritina, na ovom ekskluzivnom razgovoru za Tanju. I sve hvala najbolje. I sve najbolje. Hvala vama što ste se sjetili naš i vama, gospodine, kad daj vas, gospodine, kad svima da radost i dobru volju. Prijetno. Vraćamo se aktuelnim dnevno-političkim temama. APS, tako zvani. Lepo je skraćeno. Ali je lepo čuti Mati Haritinu iz Stavropigijalne, ali je lepo čuti Mati Haritinu iz Stavropigijalne larve srpskih patrijarha. Pa eto, uspeli smo, ja mislim da je... Što znači da Kosovo i Metohija nije, niti će biti izgubljeno. Bravo. Izvoli, Zorane, počeo si pitanje. Čak i ako uđe u Savet Evrope. Pa, to, hajde da budem, ja veoma određen. Samo se nastavljam na pokušaj oni koji su sve ono što su do sada radili da zaokruže celu priču, da s time da Kosovo, mislim na deo zapadnih centara moći, da Kosovo kao samoproglašenu državu uvedu u Savet Evrope, je nešto što govori o jednom ozbiljnom problemu tog međunarodnog prava. Znači, ovo će biti presedan. Ako to bude se desilo, i sve se nadam da neće, i verujem u to da će valjda prevladati svest, jer će se mnoge teritorije posle toga pojaviti, pa ćemo imati nove probleme. Onda će se opet desiti ovo, da vidimo koliko imamo glasova za, koliko protiv, koliko će podržati ovo i koliko će ono. I to će samo produbljivati raskol koji već evidentno postoji u tim međunarodnim organizacijama kao što i u Ujedinjenim nacijama oko ove rezolucije i sada u Savetu Evrope. Mislim da je ceo ovaj scenarijo započet onim svojevremeno dolaskom ozvaničenim, u stvari dolaskom Holbruka u Junik i kad se ono izuzelo i kada je teroristička organizacija koja je do tada bila u Sjedinjenim Američkim Državama proglašena oslobodilačkom vojskom. I to je poruka koja je bila vrlo jasna u kom pravcu ide i ko su partneri i šta je cilj. Znači, mislim da je da vreme koje dolazi, ja sad razumijem da ima prioriteta, ratovi su teški, sukobi u Ukrajini, Gaza, pitanje je šta još sve može da se desi, jer svugde pomalo varniči. Da se napravi ozbiljna analiza prvo smisla postojanja ovakvih organizacija. Prvo Ujedinjenih nacija koje su besmišljene. Savet Evrope sa ovima ko radi. On je postao besmišljen. Zato što ta većina uvek možda bude iz interesa raznih i drugačija. Tako da je ona pravila po kojima su te organizacije napravljene je nešto što iste one krše. I sada vi očekujete da će se osjećati sigurnim neko
u tim organizacijama, kada će da padne na pamet, opet nekom da predloži rezoluciju o genocidu, kada će predložiti u Evropi da se neka teritorija da uđe u Savet Evrope i mnogo, mnogo, mnogo toga još ima što je ozbiljno poljuljalo sistem, mehanizam međunarodnog prava i sigurnost tu. Jer te krovne organizacije se prave zbog malih, ne zbog velikih. Da se oni pod tim krovom, po pravilima koja su dogovorena, osjećaju sigurnim i da garant te sigurnosti je upravo ta krovna organizacija i njeni mehanizmi. Ovdje smo došli u situaciju da se mehanizmi deformišu. Ne treba nam više od NATO agresije bez odluke Saveta bezbednosti. Rezolucija 1244 koja je doneta, tekst kad čitate, Kumanovski sporazum koji je potpisan, govori o sasvim drugačijem putu svega ovoga što se dešava na prostoru. A nekoga je drugačije čitao? Pa, slušajte, čitao ga je neko onako kako njemu odgovara. To znači da je tekst takav da može se čitati ovako i onako. Ali ima tu jedna stvar, on je napisan. Znate, ako je nešto napisano, ja znam na što vi ciljate tu konstruktivnu zvosmislenost, prevodu to, to bi tako trebalo, to bi to trebali da kažete, da svak može da priča ono što može, ali ostaje trajno zabeležen dokument, on ostaje dokument u arhivama, to je cela priča. Ako vi pošaljate 50.000 dobro opremljenih, dobro naoruženih, dobro pripremljenih vojnika, sa garancijom mira, bezbednosti, da spreče sve, a oni gledaju pogrom koji se desio 99. godine, znači, bestijalno divljanje upravo njihovi partnera s kojima su zajedno ušli. Ja sam bio u Prištini kada je kontingent britanski silazio iz Veternik na bornim vozilima, kamionima, a pored njih u špaliru, u crnim uniformama ulaze pripadnici te takozvane oslobodilačke vojske Kosova i jedni idu u privrednu komoru da se smeste, drugi idu u onaj geodetski zavod i odatle kreće teror. Sklanjaju se Britanci i samo posmatraju, negde možda i daju i podršku. Znači, ima jedna zgrada, SU9/4, gde je bilo oko 500 stanova. Pošto je rađena posle 90-ih, veći broj stanara je tu bio, su bili Srbi. Zvao se David Rose, brigadni general britanske vojske, došao u Kosovo polje kod mene, ja sam bio dole. Da me pita gde žive Srbi, da, jer je vidio šta se dešava, da pruži neku garanciju. Otišli smo, u svaki ulaz te zgrade obezbedili smo po jedan stan da smesti po jednu jedinicu. Zaštitili smo bili ovo univerzitetsko naselje. Tako, po dogovoru. Posle par dana je došao kod mene kući da mi kaže da on mora narednog dana da povuče jedinice. Čovječe, znate li šta to znači? Kaže, ja o tome ne odlučujem. Ja sam reagovao onako kako sam na terenu, video šta se dešava, da sprečim. Da sprečim to. Neko drugi je rekao, nemoj to da sprečavaš. I šta se desilo? Posle par dana sve se to ispraznilo. To hoću da vam kažem, znači da te međunarodne organizacije koje dobijaju mandate, te krovne kuće rade to. Šta da očekujemo dalje kada se na teritoriji pod međunarodnom upravom samo proglasi jedna država? Pazite, na teritoriji kojom upravlja... Oni su se u stvari ocepili od Ujedinjenih nacija. Pazite, i vi sad očekujete da će oni da stanu. Neće, jer oni nisu okružili posao. Ovo je vrlo delikatan trenutak za sve. Idu izbori za Evropski parlament, tu će doći do određenog poremećaja, idu izbori u Americi i tamo će verovatno doći do poremećaja. I sve ovo možda bude izgleda drugačije posle toga. Oni bi da zakuju ovo sad priču, da ako prime Kosovo... Zato žure. Pa zato žure, naravno, jer kako će se eventualni sutra Savet Evrope odrediti prema već primljenom samoproglašenoj državi, šta neće da isključi. Mislim, pričam o... Da, da. Ili ono što rade Amerikanci sada sa njihovom administracijom. I zašto sada ubacuju poglavlje u poglavlje 35? Doćemo do toga. Mislim, ajde, upravo sada bi samo nadovezala na to tumačenje. Kako se tumači? Kako se tumači, usput da mi odgovoriš na sljedeće pitanje. Usput. Ako zaboraviš, ja ću te podsjetiti. Ne, neću zaboraviti. Da li ima jednog Srbina na Kosovu koji kaže, pa dobro je što ćemo da uđemo u Savet Evrope, moći ćemo da se na Kurtijeve vlasti žalimo sudu u Strasburu. Srbi su u Savetu Evrope. Srbi su u Savetu Evrope od 2003. godine, tako da mi to pitanje ne postavljamo. Jer nije u Savet Evrope ušla samo Novi Sad i Beograd, nego i Priština. Ali i Srbi sa Kosova ne mogu da se žale u Strasburu. U ovom
u ovom slučaju šta god se žalili Srbi sa Kosova i Metohije, oni nailaze na zid i, kao što sam već na samom početku rekla, okretanje glave međunarodne zajednice. Tamo gde su nam obećali demokratiju, upravo ti delioci pravde, demokratije i ostalo, oni podržavaju tiraniju na Kosovu i Metohiji. I kada govorimo o tumačenju međunarodnog prava, pravde i na način i svih sporazuma koji su dogovoreni, rezoluciju Ujedinjenih nacija i tako dalje, pa evo, kako se tumači zajednica srpskih opština? Za nas je to zajednica srpskih opština, a verovatno deo međunarodne zajednice koji samo govori i piše izveštaje o tome kako obe strane treba da se dogovore i da obe strane treba da sprovedu sporazume, samo ne znam ko je u ovom slučaju ta druga strana, jer srpska strana je sve ispoštovala što je do nje. Znači, onda je to tumačenje ZSO ili pravilno se čita da zajedno samo odustanemo. Verovatno je ta skraćenica to. Tako da, zajednica opština sa zajednica, srpskom većinom. Zajednica srpskih opština. Međutim, koja je dogovorena, Priština se obavezala, Beograd se obavezao uz garant Evropske unije koja tu stoji. Međutim, vi ste videli nonsens. Znači, kada sam posle 5 godina imala priliku sa upravljačkim timom da pričam o nacrtu statuta zajednice srpskih opština, da ga predstavim to Evropskoj uniji, znači, dali su mi 30 minuta, mislim, to je smešno, ali jadno, u stvari u kom pravcu to sve ide. I kada sam sve to završila, onda, zato što nije bilo volje da se jednog trenutka pokrene pitanje nacrta. 7 godina ste čekali da predložite. 5 godina, 2018. je on zvanično završen, 2013. su potpisani sporazumi, prvi sporazum o normalizaciji odnosa Beograda i Prištine, onda plan implementacije koji se tiče kosovskog zakonodavstva, odnosno da oni upodobe međunarodni sporazum u okviru svojih zakona, i onda smo imali naravno druge sporazume kao delokrug rada upravljačkog tima i opštih principa iz 2015. godine. Tako da smo mi čekali u stvari da se sve to dogovori, potpiše i da se krene u izradu nacrta statuta zajednice srpskih opština. I to je naravno završeno, ali vi vidite da se uopšte ne govori više o tome. Pa sećamo se onog jutra, znači to je bilo 2. maja, bio dijalog na visokom nivou, odmah 3. maja je upravljački tim od strane Prištine smenjen, i naravno Evropska unija i portparoli razni su govorili kako to ne može, kako ne može jednostrane korake da ovaj Albin Kurti preduzima i sve ostalo, i na kraju se desilo da su oni u stvari samo pustili da prođe par meseci, ko što sve ostalo rade, i sada rade o nekom novom nacrtu statuta. A jesi imala prilike da vidiš šta je? Nikada to nisam videla, i čak evo šta je... Da bih uporedila s onim vašim? Ne, ne mogu da uporedim ništa, tako da verovatno je to napisano onako kako Srbi ne žele da žive, ali da to bude ona nevladina organizacija koju oni u stvari u svom zakonodavstvu imaju. Ali nije to pisao Kurti, je tako? To je pisao nekom u Briselu? Ne, to nije pisao niko u Briselu, to su pisali svi oni koji nam kroje sudbinu. Malo je tu, kao što znamo, to Rama, malo su Nemci, malo ovi oni i tako dalje, jeste. Friedrich Ebert i sve ostalo. Tako da kada sve to pogledate, nema ništa od tog nacrta statuta koji zaista nije spisak želja srpske zajednice. Mi smo se vodili svega onoga što je dogovoreno i uglavnom evropskog zakonodavstva. Znači, temelji tog nacrta statuta su u stvari svedeni iz dijaloga, svih sporazuma dogovorenih u dijalogu koji čine bazu, i naravno evropskog zakonodavstva. Znači, mislim na sporazume o regionalnoj saradnji, lokalnoj samoupravi i tako dalje. Tako da je on odličan, i kao što sam tada rekla, on je zaista odličan i utemeljen na osnovu svih sporazuma. Tako da, kad već ništa nisu mogli da nađu, jer sami ignorišu ono što su u stvari na što su se obavezali, i Evropska unija koja je sve to potvrdila, onda su oni doneli neki novi koji će ličiti na sve, samo ne na onaj nacrt statuta i na ne onu zajednicu srpskih opština koja je suštinski trebala da bude ono kako Srbi žele da žive. Oni će nam napraviti verovatno neku novu koja će ličiti na neko lovačku želju. Jesmo mi onda protiv takve zajednice? Govoriš o zajednici srpskih opština. Zajednica opština srpskih opština. Kakve? Ovo je jedna, što bi rekli, za nas fikcija o kojoj oni pričaju. Pa dobro, ali stisli ovi njega da... Pa da li su ga stisli? Jer pazite, stisli su ga, ajde da vas podsjetim ja, stisli su oni njega bili i da raspiše izbore ponovo posle ovih izbora kontejnera gradonačelnika. Pa su mu dozvolili da postavi uslove koji su apsolutno nemogući, i da ne kažem smehotresni, kaže šta je on uradio sa time, koliko je. Stisli su ga oni i oko dinara. Šta imamo oko dinara?
oni oko mnogo stvari, ali šta, oni kažu da je to sve legalno. Nisu oni rekli ni jednog trenutka da on povlači nelegalne poteze, nego nije dobro ovo, pazite, popis, evo, ajde pričamo o popisu. Je li to jedan, ajde kažem, uslovno standard koji bi morao da bude? Dešava u srpskim sredinama. Pa znate šta se dešava? Evo ja, pošto sam predsjednik komisije za nestala lica, jedno od pitanja je da li imate nestalo lice, ali nema mogućnost izjašnjavanja o nestalim licima posle 11. juna 1999. godine. Pazite, znači, a mi imamo konsolidovanu listu koju smo sa Prištinom usaglasili o nestalim licima. Samo zbog gledalaca, to je neki 1600 ljudi, od kojih je 1615, 580 je Srba. Ostatak su Albanci. Znači, sada šta će se desiti? U toj evidenciji koju će oni da urade, neće biti oni koji su posle 11. juna, gde je najveći broj Srba i veliki broj Albanaca ili ubijen ili nestao. Hoće li oni da prijave posle 11. juna 400 Albanaca, 411, koje su ubili Albanci i Albance, zato što su njih smatrali srpskim špijunima, sarađivali su sa Srbima. A jesu li ti oni na tvom spisku od 1100 Albanaca? Oni su na spisku nestali, svi su nestali, evidentirani, od 1.1.98. zaključno sa 31.12. to je neki mandatni period, 31.12.2000. godine. Znači, 1615 se nalaze svi. Kroz ovu njihovu priču neće biti ni evidentirani ubijeni, neće biti ni evidentirani nestali, neće biti evidentirana popaljena imovina, neće biti ništa od onoga što su oni uveli u popis, što je apsolutno van standarda, nigde se to ne popisuje. Ljudi, možda vi odite drugu anketu, vi možda napravite nešto drugo, ali da vi u popis koji smatrate, uslovno da kažem, državnim i po nekim standardima koji bi trebali da važe za sve koji rade popise, vi uvodite neke kategorije koje direktno diskriminišu i isključuju srpske žrtve i štetu na srpskoj imovini i sve ono što oni hoće da unesu u popis. Ali kako je to moguće, Veljko? Pa kako je moguće? Pa pazite. Kako da unesu? Pa evo, ajde vas pitam ja kako je moguće. Da li vi znate da u Prištini, u fabrici konfekcije, otvari ko su u polju, u fabrici konfekcije sedi specijalni predstavnik generalnog sekretara Ujedinjenih nacija sa svojim stafom koji ima ozbiljne apanaže i koji ni o čemu niti se izjašnjava, niti priča. Govoriš šef ću on mi. Pa naravno. Ajde, vi znate, pošto ste neko ko, ali evo, javnost ne zna. Gospodin Zijade. Pa tako je. Ili kogod je bio, ili pre toga, nebitno je. Da li vi znate da tamo sede neki predstavnici Evropske komisije, evropskih institucija? Da se oni oglašavaju da bi zaštitili neka prava i standarde Ujedinjenih nacija, mislim da... Ja sam stek utisak da Zijade i njeni ti činovnici samo služe da napišu izveštaj za generalnog sekretara. I da između ostalo potpišu Interpolove poternice. Da budem još... Da budem još... Šta još služe? Šta da vam kažem? Znači, kada vi imate formalno predstavnike institucija koji bi trebali da predstavljaju te institucije i da štite te institucije u obavljanju svih onih poslova i funkcija koje obavljaju, oni ćute ili bivaju na kontra još. Budu podrška. I onda mi dođemo u situaciju... Ti sada faktički se vraćaš ono što je predsjednik Vučić rekao sada na zadnjoj sednici, treba nam više umnika, a ne manje. Treba nam umnik u funkciji mandata koji ima. Treba nam EULEX, odnosno Evropska komisija u funkciji mandata koji ima. Svi u okviru svog mandata. Pa da onda pričamo. Ali nije isti mandat sad i pre 20 godina. Pa rezolucija 1244 je živa. Kaže, umnik mora da na izabrane organe vlasti prenosi vlast, da njima daje vlast, da on ima sve manje i u zadnjoj fazi da nadgleda. I on više nema vlast. Tako piše u rezoluciji. Neselektivni prenos na nadležnosti na privremene institucije je još jedna stvar od prevara velikih koje su, sve su ove koje se dešavaju. Nijedna od prenesenih nadležnosti nije usaglašena ni na koji način, ni sa Srbijom, a to je njen deo teritorije, a to je njeno stanovništvo, niti sa Srbima.
Vi sada imate selektivni prenos nadležnosti gde se ono što oni su preneli upotrebljava protiv Srba. Najdirektnije sada protiv Srbije i Srba. Prvo je bila UNMIK policija, a onda piše po rezoluciji, mora da se to preda vlast kosovskoj. Tako je. Od 2008. do 2012. godine kada je Peter Pejt. Zašto je, samo da počne. Ima jedna stvar koju, izvinjam se, 13. godina, Briselski sporazum. Znači, tih 15 tačaka je imao, Srbija nikada ne bi ušla i ne bi potpisala takav dokument da zajednica srpskih opština nije bila vodilja. Tako je. A šta je ispod dole? Šta je ispod dole? Policija, Srbi su, kogod je to bilo teško. Ja sam bio u Leposaviću kada je 700 ljudi koji su ostali da žive dole sa svojim porodicama, radili nekada u službama u raznim poslovima, došlo da sluša Vulina, Baneta Mitrovića i mene, da im objasnimo zašto mi treba da obučemo uniformu, da oni obuku uniformu. Kosovske policijske službe. Mi smo njim objašnjavali. Ljudi, vi treba da budete ono što piše u njihovom zakonu. Evo, da ne budem u našem. Da budete policija u sredinama, da odgovara strukturi sredine u kojoj živi. I da dobijate plate iz Prištine. I da vi brinete o bezbednosti, redu i miru. Znači, ne da vi gledate i trpite kriminal Srba koga čine, nego da vi brinete o tome, i to je smisao bio. Šta se desilo dalje? Lokalni izbori. Prvi krug, totalni fijasko. Mi smo išli između prvog i drugog kruga, dole, Danijela zna dobro šta se dešavalo u Mitrovici. Ubeđivali ljude da treba da uzmemo te institucije. E, bolno je to. Po kosovskom zakonu, ovaj sa kosovskim žigom. Znači, i kada smo to uspjeli da uradimo, konstituisali, onda smo prešli na fazu koja je bila treća. To je bilo tužilaštvo i sud. Jer neko mora, kada se desi ubistvo, krađa, da iziđe neki tužioc, to su trebali da budu upravo Srbi, pogotovo u sporovima da je Srbi. Sud je da sude. I onda prepoznalo se još dve stvari. Prepoznale su se problemi u elektroprivredi, odnosno u energetici i telekomunikacijama. I dogovoreno bilo da se naprave dva preduzeća koja će upravo u okviru zajednice srpskih opština brinuti o tim delovima, o tim segmentima u okviru kosovskog, nažalost, zakonodavstva. I kada smo mi to sve uradili, učinili sve te ustupke, niti je Tači, niti je Haradinaj, niti je Hoti, niti je Mustafa, niti je Kurti dva puta hteo da formira zajedno za srpskog. Znači, ona je obesmišljena, a sada se nudi jedna fikcija, vraćam se na prvo pitanje, a mi ne znamo šta se nudi. Ko to piše? Statut zajednice srpskih opština, ako se ne piše onako kako je dogovoreno, jer Danijela nije imala, Danijela nije izvela to pravo sama, lično, nego je upravo prištinske institucije, koliko ja znam, formirale tim koji treba da napravi. Priština i Beograd je dao učestvovu u tome, tim je beogradski, ali oni su potpisali, Boti je potpisao i potpisao Brisel. Ali taj vaš statut, on bi trebao da ide da bude usvojen uredbom vlade, je li tako? On je trebao da bude prihvaćen, da je dogovoreno, automatski bi se krenulo naravno u formiranje, on je jedan korak ka formiranju zajednice srpskih opština, znači njenih opština. Prvi korak, tako je, njenih lokalnih samouprava, predsednika, zamenika, njenih organa. Znači to bi bio taj prvi korak. Međutim, znate kako, oni gledaju da sve obesmisle, pa i ovo će obesmisliti, a koliko je nama važno, gospodin Udalović je već govorio koliko nam je važna i bita zajednica srpskih opština i koliko je u stvari... Koliko nije bilo jednostavno i lako na severu u to vreme ubediti ljude da izađu na te izbore i tako dalje. I onda se desilo... Hoću da kažem koliko je napor uložio Beograd i koliko smo mi zaista želeli i koliko se Beograd trudio da dođemo do nekog rešenja. Činjenica je da smo mi 8 godina... Da li je napuštanje institucije na severu? U 4 opštine. Policije, sudija i tako dalje. U suštini bila poruka Beograda... Briselski sporazum iz 13. i 15. To nije bila poruka Beograda, to je bila poruka srpskog naroda da više ne želi, to je odluka srpskog naroda na Kosovu i Metohiji. Briselski sporazum je mrtav. Ne, nije briselski sporazum mrtav. Mi nikada nismo rekli da je briselski sporazum mrtav, nego to je otpor onome da se krene na početak i da se Priština, i to je na kraju krajeva bio i odgovor Evropskoj uniji, međunarodnoj zajednici, uradite nam ono zašto ste se sami obavezali. Znači, nismo se mi obavezali samo. Naterajte Prištinu da uradi ono zašto se obavezala. Što je ratifikovalo u suštini. Tako je. I to je u suštini bila poruka i da...
da se izađe iz tih institucija. E sad, kako je Kurti, a naravno ja sam o tome i govorila, znate šta, te lažne gradonačelnike koji su oni priznali, vi znate kako je bio, to je u stvari licemerje svih tih međunarodnih predstavnika na Kosovu i Metohiji. Znate, to je, ne može tako, to, oni su nelegalni, nelegitimni i tako dalje. Legalni, ne, oni su legalni, ali nisu legitimni. U redu, je, hvala. Sve što radi Kurti, on je za njih legalno. Međutim, što se dešava? Ja sam znala, kao što i... Pa svi mi imamo neku, normalno i bavimo se ovom temom, ja se bavim od kad znam za sebe, gospodin Odalović takođe. Ja tek šta, oni malo su samo duže. Mnogo duže. Ali mi se bavimo od rođenja, mi smo rođeni sa problemom. Mi smo rođeni sa tim problemom. I onda kada pogledate tu, kada pogledate to šta je bilo, oni su samo pustili 2 mjeseca da vide kako će Srbi reagovati i onda sve nepopularne odluke, sve što nije u interesu srpskog naroda, sve što ni Haradina i ni Hoti, ni Tači, ni svi prethodni nisu mogli da urade sa severom pokrajine, oni su našli sada mehanizam da onako u samo namignu i da kažu izvoli radi. A te odluke će doneti lokalne skupštine. A jel smo im pomogli? Odnosno, Srbi sa severa, vi Srbi? Nismo im pomogli. Mi dalje insistiramo i tražimo ono što je u stvari naše načelo. Jeste teško, znate. Svako vreme nosi... Može da se formira zajednica sa albanskim gradonačelnicima? Ne može se formira zajednica sa gradonačelnicima i to je još jedan trik bio Kurtijev i u stvari tu je i Evropa i deo evropskih zvaničnika isto, kako bih naš narod rekao, zaigrao u triku i pokvareno, a bilo je dajte samo šansu, dajte pokažite da želite da izađete na izbore. Da, mi smo skupili potpise, građani su skupili potpise, 20% je bilo za svaku lokalnu samoupravu dovoljan broj potpisnika da se krene, to je u stvari bila peticija, da se krene u inicijativu za nove izbore na severu pokrajine gradonačelnika, ali vidite šta je Kurti rekao, ali ne i lokalnih skupština. Znate šta, vi ne možete da birate, vi možete da birate gradonačelnika, ali ako lokalne skupštine donose odluke koje će, naravno, doneti mimo odluka veću vlast, veću vlast, ali imaju i skupštine. Tako je, ali veću vlast imaju i oni koji su u lokalnim samoupravama, zato što ako velike, važne za same opštine donose odbornici, i skupštine donose odbornici. Tako da suštinski opet smo u problemu i šta je još jedan trik? Referendum 50+1. Dodao je umeđu vremenu na te spiskove nepostojeće Albance, menja kompletnu etničku strukturu severa, dovodi nove ljude, evo sada između ostalog paralelno sa tim stopirao je umeđu vremenu sve projekte vlade Republike Srbije, sve ono što su kad su u pitanju kapitalne investicije, ulaže 4 miliona eura i u tom jednom delu Severne Mitrovice, to je međa između južnog, 4 miliona eura za kuće u delu gde jesu živeli Albanci, ali on dovodi Albance sa juga kako bi naselio na severni deo Kosovske Mitrovice, to je mesto na međi između južnog i severnog dela grada. Znači, oni su krenuli u kompletno menjanje etničke strukture. Moramo da znamo da jesu se ljudi odselili upravo zato što nam je ukinuo pravo na egzistenciju, pravo na život. Tu mnogo ljudi je otišlo, ali je otišlo i Albanaca. Znači, ne samo Srba, viznom liberalizacijom, mi ne moramo govorimo samo Srbi. Da, otišli su i Albanci, ne sigurno od dobrog života, ali kada god on svoje probleme treba da reši i kada vidi da u okviru njegove zajednice postoje problemi, on udari gde će, tamo gde je najslabije, a to su Srbi na severu pokrajine. Činjenica je da je proces Velike Albanije počeo još 81. godine, činjenica je da albanoteror, o kome se jako malo priča, jeste fenomen, koji će se naravno koji u ovom trenutku ima posljedice po Srbe, ali će, sigurna sam, u neko dogledno vreme biti veliki problem i samo Evropi. Kaži mi, da li Srbi južno od Ibra u ovih 6 opština učestvuju u popisu? Ja koliko imam informaciju, ne, ali znate šta? On je krenuo kao što je, on je u stvari krenuo u priču da popiše koliko ima Albanaca i koliko Srba nema. I onda će na kraju
popisivati koliko ko ima stočnog fonda, šta ima, koliko je kuća popaljeno, pa će neko reći da je imao 10 kuća od Albanaca koji su mu navodno Srbi u ratu uništili, pa je imao 20 štala, imao je ovo, imao ono. Znači, potpuno jedna iskrivljena slika. I tri krave. Tako, i tri krave. Potpuno jedna iskrivljena slika, a onda ćemo, naravno, on je već 2 godine govori o muzeju žrtava genocida, čekaju da uđu u Savet Evrope, koji će kasnije imati druge implikacije, zašto se oni spremaju da podnesu tužbu u Strasburu protiv Srbije za genocid, ratnu oštetu i sve ostalo. Ovi Varadi kaže, dobro, to je nemoguće. Veljka, ali Veljko, samo da te pitam nešto. Evo, samo ajde, uzeši banak 20 minuta, ja ću. Ajde, izvoli. Moja pitanja se završavaju sa znakom pitanja. Nije lako snimati dvojicu. Sa znakom pitanja. A ne tvrdnja. Njih dvojica sve znaju, bili su sa obe strane, što bi rekli, i sve znaju. Tako da su nezgodni su. Evo, pitaj pitanju. I često boraviš tamo, znam ja. Jeste, pa odakle znam da nije. Ali vidiš, ja ne mogu da uđem, a ti možeš. Pa razmislim zašto. To je vrlo interesantno. Pa razmislim zašto. Pa pitaj one koji ti ne daju. Nemoj mene, jer meni ne daju. Pa Veljko ne može. I njemu ne daju. Dobro, onda idemo i meni još uvek daju. Slušaj. Ajde, pitaj pa daj. Pošto znamo posljedice izlaska iz institucija Severa. Jel' tako znamo? Nisu baš povoljne po Srbe na Severu. Sad smo o tome pričali. Kakve moguće posljedice mogu da budu od bojkota popisa za Srbe? Što se tiče prvog pitanja, jedna stvar je veoma važna. Kada su Srbi napuštali institucije, oni su se pozivali na upravo Briselski sporazum i obavezu formiranja zajednice srpske opštine, jer su zbog toga i ušli. Vi ste prekršili neformiranje i mi ga kršimo. Ja ne mislim da je to dobra odluka bila. Evo, ja da vam kažem šta ja mislim, jer čini mi se da smo ostavili strahoviti prostor u koji je Kurti uleteo. Po posljedicama vidimo da nije bilo. Tako je, znači, možda smo morali, možda smo mogli drugačije. Ali ja se izvinjavam, i smena Đurića. Pa naravno, pa ne. On je, to je bila kako je pravilo. Pazite, jedna od Đurića kao kopolicije. Ne, Đurića. Đurića, komandanta Severa. Komandant Severa je zapisan u ovaj rezoluciji kako se bira. 4 gradonačelnika Severa predlažu komandanta regionalne te stanice. Znači, oni su ga predložili, oni izabrano, oni ga menjaju. Znači, mimo... Pa dobro, aj sad, sa njihove tačke gledišta odbio je naređenje. Slušajte... Oni su mu rekli, vi ste Srbi policajci, tablice ima da skidate, je li tako bilo? On je rekao, neću, smenjen se. Slušajte, ajde da... Zato što, ne, on je postupio ispravno, nije postupio mimo sporazuma i dogovora, a oni su hteli da ga nateraju da to uradi. Tako da, to je velika razlika. Postoje dogovor koji je, nažalost, znate, ima jedna rečenica, malo ste komentarisali šta se desilo između onoga prikupljanja potpisa za smenu gradonačelnika i ovoga. Znate, njima su oni koji lažu po pravilu, ali neće da izađu na javnu scenu da kažu i nama to, nego oni su govorili, kaže, ma vi pokrenite inicijativu, mi ćemo onda da, oni će podnesu ostavke. Aha. Pa o tome sam da. Eto, to je cela priča. Kad kupite 20%, to je 6 puta više. To je 6 puta više nego glasova nego što su izabrani. Ne 6, nego 1566-67, a vamo je preko 10.000 skupljeno bilo. Mislim, glasova. A ne, ja sam pošao... Nebitno je. Najlakše bi bilo da su oni podneli ostavke. Tako je, ali nije cilj to. Znači, očigledno da to nije cilj, jer Skupština opština donose odluku sutra o pristupanju zajednice srpskih opština. One biraju svoje predstavnike. Zato je on se ukopao kada je u pitanju Skupština i to ne da. Odbornici. Odbornici, gradonačelnici to ne donose. Da, da, da. Gradonačelnici imaju drugu vrstu ovlašćenja. Znači, njegov cilj nije, s druge strane, se značajno smanjuje srpski korpus, da u trenutku kada se budu sljedeći izbori organizovali, neće struktura parlamenta lokalnih izgledati kao što izgledala, nego će biti tamo i Albanaca koji će izići na izbore, pa će se onda otvoriti tu neke rasprave. I onda dolazimo do toga, to što je on rekao, neće zajednica srpskih opština biti monoetična, nego mora da bude multietična. Ali nije to i po vašem statutu. Da zajednica, skupština zajednice 10... Čini većinski. Ovako, svi odbornici svih 10 opština. Svih 10 opština, ali zajednicu srpskih opština čini opštine sa većinskim srpskim stanovništvom. Dobro, to je 10 opština. To je 10, ali biraju odbornici. Ali ti 10 ima Albanaca, u Gračanici ima, ima, ali većinu čine Srbi.
Na severu, u lokalnim, odnosno u skupštinama, opština, odbornici su Albanci. Nemate ni jednog Srbina. To hoće da napravi paritet, 6-4. Zajednica srpskih opština nisu severne opštine. Zajednica srpskih opština je 10 opština. I da samo vas podsjetim. Ali u onih 6 ima odbornika Albanaca u Novom Brdu, u Štrcu. Ima. I oni bi sedeli u skupštini zajednice. Tako je. U velikoj skupštini zajednice. Pazite, prvo, nema etnički ni jedne sredine čiste. Osim jedne. Pa dobro, Mališevo, tako beš. Ne, Parteš. Parteš. Tamo nema ni jedan rok. Ne, mislio sam na prostoru. Ja sad ću vam drugu stvar reći. Da bi se, koji je put ka zajednici srpske opštine bio? Bez obzira šta smo mi mislili o Ahtisarijevom planu zbog dva neka rešenja, on je to još napisao. Oni su ustav svoj doneli. Na osnovu toga. Tako, i napisali u nekom članu gde koliko dođe do kolizije Ahtisarijevog plana i ustava primenjuje se Ahtisarijev plan. Piše to u ustavu njihovom. Oni su doneli zakone o teritorijalnoj organizaciji i sve to u skladu sa time i formirali opštine sa srpskom većinom. Znači, pazite, opština Gračanica. Dobro, to je Ahtisarij u principu. 5 novih opština je formirao. Pa da. I ostalo je nerešeno pitanje Belobrdo, ne Belobrdo, nego Novobrdo. Ne, u Mitrovici je ostala ona jedna Suvido, bravo. Suvido. Znači, šta se tu dešava? Znači, Ahtisarij je to zapisao, oni su uneli u zakon. Gračanica je napravljena od dela opština iz Prištine, grada Prištine, Kosova, Polja i Lipljana. Znači, to su srpske Novobrdo na isti način i tako sve te novoformirane opštine su obuhvatile naselja sa srpskom većinom, odnosno srpskim stanovništvom i tako formirane. I broj takvih opštine sa 5 porastao na 10. Porastao na 10. I to je kostur. To je kostur zajednice srpskih opština. Ono što radi Kurti danas, on čini sve da tu strukturu nasilno promeni. Znači, to je... Ne može one 4 opštine na severu da promeni tako da budu Albanci većina. To nikako ne može. Ali zajedno sa srpskim opštinama čini 10 opština. Dobro. Ne 4. One imaju posebnost... I ne 6. Ne 6 i ne 4, nego 10. Znači, to je zajedno. E, to je ono što on već čini sve da to obesmisli i da kaže kako ćete vi statut da donesemo zajedno sa opštinama kojima nema za Albance prava. Niko ne kaže da neće biti. To su opšta prava. To su kolektivna prava u određenim oblastima u kojima smo se dogovorili, potpisali. Ketri nešto nije bila. Tu. Ona je potpisala. I sada ne poštuje se potpisani dokument taj, ne poštuje se rezolucija 1244, ne poštuje se ni jedan potpisani dokument, a uvaljuju nam poglavlje 35 kao nepotpisani dokument, kao naš put ka Evropskoj uniji i kriterijum i merila će oni da tek utvrde... I bez zajednice srpskih opština. Veljko, evo ovaj... Ali popis, ti kažeš što se čeka da pitam nešto. Šta ćemo raditi ako posle popisa ne zna se broj Srba? Umorio se gledalce već više, brate, sa popisima, ciframa i tako dalje. Oni su pretili Srbima sa kaznama, ljudi. To mi je poznato. Oni su po ovim kriterijuma kojima smo pričali, Daniela i ja, oni su pretili Srbima sa kaznama, velikim kaznama novčanima, ako se ne odazovu. Otac Albina Kurtija 2 puta nije izlazio na popis koji smo mi organizovali. Znači, ni 81. ni 91. godine. I nije snosio nikakvu sankciju. U našim statističkim podacima, kada nisu izlazili Albanci na izbore, bio je pretpostavljeni broj. Znači, pretpostavljeni broj. Nema tu mnogo, to su pravila. Statistika je takva kakva jeste, ali ima određena pravila i standarde. Znači, ovo što su postavili kao uslov za izlazak na popis je nešto što apsolutno nije u funkciji realnog stvaranja situacije, stanja, jer popis se radi da bi se moglo... I lažno svedočenje. Znači, popis... Ne, i lažno svedočenje, ali kad je na Kosovu, ja se vidio što se prekidam, a kada je na Kosovu, koliko imamo lažnih svedoka kada su u pitanju Srbije i hapšanje Srba, niko nije procesuiran, ali će u ovom slučaju lažne svedoke da procesuira koji krivotvore kada je u pitanju popis i mogu. Znaš što misliš? Bar za lažno svedočenje, ako ja kažem, vi kažete ste imali 2 njive, 3 kuće i ostalo i mene uhvatite da sam ja slagala da vi to imate, jel? Onda će me kažnjavati. Pa kako se dokazuje? Pa evo vidite kako ne. A kako je izgledao popis, izvini, kako je izgledao popis kad je bio pre jedno 12 godina? Dobro.
Je li tako bilo? Jer su Srbi i tada bojkotovali. Jer 91. godine. Ne. 91. su oni bojkotovali. Ne. Govorimo o popisu 2011. čini mi se. Ili 12. 12. Kad je bilo da je na Kosovu 1.800.000 stanovnika, od toga valjda je 1.500.000 i nešto. To je nerealno. To je i nerealna cifra. Pa tako mi je zadnji. Znate šta, anketni list. Tada nisu pitali za štetu za njih. Nisu, naravno. Anketni list je takav da ovo prijavljuje i kada vi ne proveravate to, kada on kaže da ima u inostranstvu tri brata, da ima tamo i on, on to sve upiše i to sve sabere. Realno stanje nikada popisano nije, niti si ga oni popisati ikada. Jer im ne odgovara realno stanje. Znači, to je cela... Njima odgovara realno stanje da popišu Srbe. Da pokažu da ih ima malo. Koji su ovi koji spavaju? Je li to otprilike? I samo da se vratimo na 2008. godinu i administrativno upustvo po kome je napravljena asocijacija opština, tako se to zove po Ahtisarijevom planu, znači to je nevladina organizacija. To je jedno udruženje, lovačko društvo, koje treba tu da postoji, gde će oni imati neka svoja prava i obaveze. I oni se drže toga bez ikakvih nadležnosti i ikakvih izvršnih ovlašćenja. To postoji već. 2008. da, Ahtisarijevo administrativno upustvo. Ali nije to isto. Uvršteno u zakon o lokalnoj samoupravi. Ali ovaj statut koji je došao... Ovaj statut koji je došao... Sigurno nije isti kao te asocijacije. Absolutno nije. Pa što bi bio donet? Jer zašto bi bilo, pa ne bi bilo... zajednica srpskih opština da postoji, da ima utemeljenje u njihovom zakonodavstvu, ona ne bi bila predmet dogovora i dijaloga. Tako je. Iz tog razloga ona je napravljena kako je napravljena, naravno bazirana na, opet kažem, u okviru tih postignutih dogovora u Briselu i ono što se očekivalo od Prištine 11 godina jeste da ona zajednicu srpskih opština, što i njihov takozvani ustav u njihovom članu 72 kaže da su međunarodni dogovori iznad lokalnog i domaćeg, u stvari domaćeg zakonodavstva. Kao što je u našem ustavu to. Tako je. Tako da su oni trebali to da upodobi u svoje zakonodavstvo. Gospođo Vujčić, da iskoristim ovih par minuta koliko mi ostavio. Ne, a nismo o dinarima pričali. Ma pusti o dinarima pričaš. U svakoj emisiji kada dođe ljudi o Kosovu, pričaš o dinarima, priču koja je poznata i na koju je stavljena... Šta je u pitanju dinara na zapadu ništa novo? Ja hoću da pitam stvar. Da li je Srbiji posle ovoga, ja bih ga rekao ultimatuma koji su nam ovi ministri spoljnih poslova kroz poglavlje 35, da li je sužen manevarski prostor, šta ćemo mi raditi dalje? Koji mi? To Srbija. A. Šta će Srbija raditi dalje? Hoće da odustane od Evropske unije. Jer oni nas praktično teraju, izvini Danijela, oni nas praktično teraju da priznamo de facto ono što kažu, lažnu državu. Da odustanemo od Evropske unije. Da odustanemo od Evropske unije. Zorane, nijednom te nisam tumačio. Poglavlje 35 se vezuje za Ohridski sporazum i francusko-nemački predlog. Ono što se od nas traži jeste, ono što smo mi tražili jeste zajednica srpskih opština i to nije ispunjeno. Elektronski katastar takođe, Prištini se to ne sviđa. Oni su tu našli 1000 primedbi i to je to. Tako da oni sada žele da osnov pregovaračkog procesa u stvari bude Ohridski sporazum, aneks iz Ohridskog sporazuma i francusko-nemački predlog. Ali mi to nismo potpisali i nismo se obavezali. Prema tome, mi se držimo Briselskog sporazuma, ono što smo potpisali i ono što smo se obavezali, a ovo će biti, kao što ucenjuju za sve, biti takođe možda jedan deo. Ali iza, prvo nije predlog, nego je to evropski plan i Ohridski. Evropski plan, ali to je izvrnuta priča Briselskog sporazuma. Pošto je ušlo u naše poglavlje 35, ispravi me Veljko, iza toga su stale zemlje koje ne priznaju Kosovo. Prema tome, one su... Otkrili su karte, da bez toga nema... One su implicitno Španija, Grčka, Slovačka, Rumunija rekla, to je za vas obaveza. Tu nema de jure priznanja. Da, ali su isto tako i ove druge zemlje koje su sve vreme govorile da mi moramo da sednemo da razgovaramo sa Albancima, da mi moramo da pričamo, da obe strane se obavezuju da moraju da nastave dijalog, da nije rešenje, da nisu rešenje sukobi i tako dalje. Mi vidimo šta se na terenu dešava i ogoljenu sliku svega onoga mi smo za mir, mislim na njih, mi smo videli glasovima u Savetu Evrope.
što se tiče... Parlamentarne skupštine Saveta Evrope. Poglavlje 35, tamo još jedna stvar rečena, da će se ovo pitanje rešavati, sva pitanja kroz dijalog. Znači, jer su tako otprilike, pošto vidimo kako nam ide dijalog i kako se kroz dijalog rešava, dinar je, pomenulice dinar, pa zato vam kažem, na zapadu ništa novo. Ili, ajde da vam kažem, nestala lica. Mi smo imali dijalog. I dok nije otišao u Brisel dijalog o nestalim licima i tamo zarobljen, mi smo rešili preko 1800 slučajeva. Mi 3 godine ne možemo ništa da uradimo. Znači nema, jer je u dijalogu, jer je to već politika. A mi se bavili humanitarnim, civilizacijskim, jednim mandatom, rešavali probleme. 85% rešenih slučajeva do tada su bili Albanci. Ja danas kada pričam sa porodicama Albanaca, ja nemam šta da im kažem. Ja ne kažem, ljudi, mi jednostavno smo nemoćni. Zato što trebamo da imamo sastanak u Prištini, vi ne pozivate, kažete, ne može Veljko Odalović doći. Pa slušajte, ja ne mogu da odem ni da, i da hoću da odem na popis. Ovo je da se tamo upiše, mene nema. Ja sam apatrid po pitanju lokalnih izbora. Ja nisam ovde nisam upisan, ne mogu biti upisan, tamo sam izbrisan. Hajde, na republički mogu, jer su jedna izborna jedinica. Da. Ali, mislim, to govori o tome, o jednom licemerju tih centara koji samo ono što im odgovara iskoriste, sve što im ne odgovara. Ja kad ih pitam, što ne mogu ja da odem, ljudi? Pre 2 nedelje sam tražio da odem na groblje u Kosovu polju. Zvanično se obratio, kada idem u privatnu poslu, dozvolite mi da odem u ocu na grob. Tamo mi je 10 grobova porodice moje. I? Ni to mi nisu dali. I sad pričamo o čemu da pričam s njima ja. Pa šta ima da očekujete kad prave ukvarstvo sa silovanim albankama? Ja idem mečki na ruku. Da sam ja problem, eto mene kod vas. Pustite me dođem pa da raspravim ako sam problem. Ali ako nisam problem, pustite me da odem na groblje, zapalim sveću. Samo da ne zaboravimo ni našu Mirić i da ne zaboravimo majku Milicu Milinčić, koji su ubili sina na rukama. Što je predsjednik pokazao. Danicu Milinčić i onu Benkicu u Klečki. Sve nam to govori da koliko god bilo teško, Kosovski zavet je jači i da moramo da se držimo toga i nikada neće ostati da je sve njihovo. Bitno je da se mi, znate, svako vreme nosi svoje breme, ovo je jedno od najtežih, ali ne zarad ni preterano albanskih interesa, nego geopolitičkih. Mislim da treba da izdržimo taj 9. juni izbore za Evropski parlament, američke izbore, jer je ovo u stvari... Jedna važna detalj. Izvoli. Znači, mi pričamo o stradanjima. Bilo je stradanja i među Albancima. Pre neki dan, sud naš je donao prvostepenu presudu u slučaju Ćuška. Jeste. Težak zločin. Srbi osuđeni za zločin nad Albancima. Šta je, ko je osudio jednog Albanca, ko je osudio one koji su ubili porodicu, bre, bilo koju, da ne nabrajam sada, porodice čitave su zatrli, niti, pa i onda pričamo o čemu. Razumeo sam, moramo da završimo. Hvala vam gostovima, bili su ovo Danijela Vujičić i Veljko Odalović.